Kada potrošač električne energije u jednoj od srpskih sredina na Kosovu krajem meseca primi račun za utrošenu električnu energiju, naiđe i na niz besmislenih rečenica na srpskom jeziku u kojima je puno slovnih i gramatičkih grešaka, a ponekad su i potpuno besmislene. Blagovremena isplata računa za električnu energiju je zakonska obaveza. Neisplatom ove obaveze u roku od 15 dana od dana isteka roka za isplatu će biti povezana sa isključenjem iz mreže. Poverenik za jezike pri vladi Kosova Slaviša Mladenović kaže da je već intervenisao u KEC-u, verujući da će doći do ispravki. Međutim, računi za struju sa besmislenim rečeničnim konstrukcijama na srpskom jeziku i dalje stižu na naše adrese. Mi smo već preduzeli prve korake u cilju rješavanja ovog problema. Probleme sa računima koje izdaje Kosovska elektrodistribucija smo već uočili i na te probleme ukazali samoj kompaniji. Od njih smo dobili obećanje da će to biti rešeno. U svakom slučaju, Kancelarija Poverenika za jezike će pratiti ovaj proces i ukoliko do izmena ne bude došlo u najskorije vreme, mi ćemo izaći sa svojim preporukama. U Kosovskom preduzeću za distribuciju struje kažu da su svesni da na računima za struju ima dosta jezičkih nepravilnosti, ali da obrasci nisu ažurirali od kako su rukovođenje kompanijom preuzeli od KEK-a, Kosovske elektroenergetske korporacije. Želeo bih najpre da se izvinim zbog tehničkih grešaka. To su čisto tehničke greške i desile su se zbog tehničkih aspekata. Mi procenjujemo mesečno sopstveni učinak i koju god kritiku da dobijemo, pa čak i ako je tehničke prirode kao ta na računu, mi je shvatamo ozbiljno i učinit ćemo sve da unapredimo rad i adekvatno ispravimo podatke. Iz KEC-a poručuju da se greške na računima materijalne, a ne samo tehničke prirode, dešavaju zbog kratkog roka koji imaju za očitavanje brojila, štampanje računa i njihovu distribuciju potrošačima. Zato intenzivno rade na alternativnom metodu naplate utrošene struje, koje se na Kosovu isporučuje za oko 480.000 registrovanih korisnika.